A sredinom oktobra uspešno se završava projekat međugranične saradnje Fakulteta tehničkih nauka i Univerziteta u Segedinu. Ovog popodneva sa nama je Boris Jakovljević ispred Fakulteta tehničkih nauka, koji će nam objasniti cilj projekta. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Znači, cilj našeg projekta je da se ustanove dve laboratorije, jedna u Segedinu, druga u Novom Sadu, koji predstavljaju centar izvrsnosti za adaptivno i napredno upravljanje, znači jedan od najsavremenijih centara tog tipa na teritoriji Balkana, da kažem. To je u oblasti računarsko-upravljačkih sistema, ako Tako sam dobro razumela. je. Tako je, to je znači u oblasti računarsko-upravljačkih sistema. Možda preciznije, ja dolazim sa odseka za automatiku, geomatiku i upravljanje sistemima i između ostalog pokrivamo znači i tu oblast. Kažemo, sredinom oktobra završava se Tako je. projekat. Da predstavimo rezultate, sada ih verovatno već znate. Tako je. Formalno se projekat završava 14. oktobra. Obe laboratorije su ustanovljene i funkcionalne. U suštini u Novom Sadu je bilo mali problema oko samih prostorija, međutim sada smo uspeli da obezbedimo i te prostorije, znači samo je pitanje dana kada će oprema da se prebaci u novu prostoriju gde će studenti imati gotovo savršene uslove u bilo kom pogledu dostupnosti te opreme, rada sa predavačima, asistentima i sl. To ste u stvari želeli da postignete, evo malo da objasnimo širem auditorijumu. Tako je, mi smo želeli kroz ovu laboratoriju da obezbedimo studentima, kako studentima, tako i inženjerima iz prakse koji bi dolazili ovamo na neke treninge ili seminare ili radionice, da se upoznaju sa najsavremenijim tehnikama i alatima u, da kažemo, ne samo u uskoj grani upravljanja, nego i nekoj široj primjeni svega toga. Znači, verujem da smo tome uspjeli kroz 21 mjesec koji je trajao ovaj projekat. Obučili smo jako veliki broj ljudi, što stručnjaka u smislu inženjera koji se bave time, što nekog naučnog osoblja i naravno studenta. Koliko vam je, da kažemo, ta povezanost sa Univerzitetom u Segedinu pomogla? Pomoglo mi je jako puno. Mi smo zajednički sarađivali tokom cijelog projekta, naučili smo veoma mnogo od njih, kao što se nadam i oni su od nas, bar tako pričaju. U svakom slučaju, jako puno dobrih stvari je proisteklo iz svega ovoga. Zajedno smo napravili 8 predmeta, akreditovali smo jedan studijski program. Koji su to programi i predmeti? Znači, predmeti koje smo napravili sa kolegama iz Mađarske, između ostalog su adaptivno i napredno upravljanje kod nas na Fakultetu tehničkih nauka, upravljački algoritmi u realnom vremenu, na elektrotehnici i računarstvu na tom departmanu, onda na novom softverskom inženjerstvu na departmanu, još 5 predmeta koji se drže na univerzitetu u Segedinu, Mi vezanih za smo PLC programiranje i upravljanje u realnom vremenu. Pre nekih nedelju, 2 dana i najavljivali taj novi studijski program na Tako je. Fakultetu tehničkih nauka i prosto evo, da kažemo, kakva je primenjivost kada se završi studiranje? Znači, studenti mogu da rade u bukvalno bilo kojoj grani koja je vezana za IT industriju. Mi ćemo, nadam se, osposobiti ljude da rade i u industriji i u nekim delovima koje prate industriju. Znači, moći će da se bave kućnom automatikom, znači da prave pametne kuće, pametne zgrade. Moći će da budu u autoindustriji, moći će da se bave razvojem softvera, moći će da se bave bukvalno čime god požele u IT sektoru. Njima će čak biti omogućeno, ako se ne varam, da smo o tome pričali kada smo radili taj novi studijski program, da deo školovanja provedu u inostranstvu, pa da se vrati, da to isto primene, da će postojati da neka razmena Tako je, studenata. svakako Fakultet tehničkih nauka već posjeduje takav mehanizam, tako da mi u suštini ohrabrujemo naše studente da odlaze napolje, da razmenjuju iskustva i da se vrati, da podele ta iskustva sa nama. Koliko je vrednost projekta i opreme? Vrednost projekta, znači projekat je finansiran od strane IPE, odnosno Evropske unije i ukupna vrednost projekta je 185, okvirno oko 185.000 evra, 100.000 evra je deo Fakulteta tehničkih nauka, s tim da je 15% samo doprinos fakulteta, a ostatak finansira Evropska unija. Kažete dve laboratorije, kada će početi da rade? Znači,
laboratorija, oprema iz laboratorije se već koristi, laboratorija znači od naredne nedelje zvanično kreće u upotrebu i sva predavanja, vežbe, kao i ti seminari i radionice koje će biti organizovani za inženjere iz prakse će od tada biti aktualne. Kakvo je raspoloženje studenta? Studenti su veoma zadovoljni, koliko se meni čini, sad ne bih da budem neskroman. Dosta njih je već radilo neke master i bachelor radove kroz ovaj projekat. Prošle godine smo već držali aktivno nastavu iz jednog predmeta koristeći gotovo svu opremu koju smo nabavili u sklopu projekta i sviđam se što smo uveli dosta praktičnog rada. I onako za kraj da kažemo, da li ćete nastaviti, odnosno kako ćete nastaviti saradnju sa Univerzitetom u Segedinu? Pošto smo ostvarili prilično dobru saradnju sa njima, nadam se da će tako biti u budućnosti, naravno kroz nove IPA projekte, ali imamo u planu i da pišemo Horizon projekte, svakako i ovako neka saradnja u smislu razmene znanja, naučne saradnje kod pisanja radova svakako dolazi u obzir. Hvala vam najlepše, Borise, na razgovoru i želim vam sreću u radu. Hvala vam. Evo sam sekundu, ja najavim sreću rubriku.